Jao, moramo se brzo sakriti. Ja ću se sakriti tu, jel može? Šta, ali vidiš se. Oj. Mike je tako smešan. O, smislila sam. Sakriću se ispod tepiha. Da. Hej, ti, Jane. Dobro, moram i ja smisliti gdje da se sakrijem. Jao. Izvini, molim te, nisam te video. Gledajte koliko perika ima baka. Pozajmit ću jednu i pretvorit ću se bakom. Okay. Halo, deda. Ćao. Šta pričaš? To je baš smešno. Jao, Mike. Mike, prestani da se glupiraš. Moraš se sakriti. Izvini, izvlaču te kasnije. Oho, kako lepa perika. Kladimo se da ću više ličiti na baku nego Mike. Odlično. Da, tako je. Baš liči na baku. A sad ću se pretvoriti ogledalom i baka će misliti da je to njen odraz. Odlična ideja. Ja ću se sakriti iza fotelje. Jao! Treba naći drugo mesto. Kako velike biljke. Pitam se da li će me baka primetiti ako se sakrijem tu. Iza ovog lišća se sigurno neće vidjeti. Nikol je stala umjesto gledala. Sad ću ja golicati. Hej, pusti me, Mike. Dobro. Onda ću se ja sakriti iza zavese. Da, odgovara mi po boji. Gde ste pobegli? Da vidimo. Možda tu. Ispod kreveta nema nikog. Šta je to bilo? Čudno. Možda mi se učinilo. S ovog drveta pada lišće. Treba ga hitno zaliti. Da, tako je. Jao, fuj. Imam te, nevaljalice. Našla sam te. Više nećeš plašiti baku. Sedi ovdje, a ja idem da nađemo stale. Ova zavesa se čudno pomera. Još i patike vire. Našla sam te, druže. Tu nema nikog. Jel da? Hey. Tišina. U pomoć. Hajde, brzo sedi na fotelju za nevaljalce. Eto, i mene su uhvatili. Kako sam se prolepšala i pomladila. Divno. A ko to voli da pleše? Ja volim da plešem. Ups. Jel, bilo je zamalo? Ajoj. Baka je na lusteru. A mi smo spašeni. Hajmo da se sakrijemo u drugoj sobi. Brže. Idemo. Jao. Moja glava. Kako me boli. Stanite, svakako ću vas naći. Jao, gde da se sakrijem? Znam, tu je pun ormar odeće. Pretvorit ću se vešalicom. Da, tako je. Ne, to je loša ideja. Možda stati iza kuće za lutke? Šta mislite? Ma ne, tako se isto vidi. Okay. Kako velika vreća za sedenje. Zakriću se u njoj i niko me nikad neće naći. Gde ja da se sakrijem? Staću ovdje. Da, tako je. Jao, tako će me baka brzo naći. Možda se sakriti ispod čebeta?
Jao, i tu se vidi. O, a šta da se sakrijem u medi? Da, to je bolja ideja. Ćao svima. Sad se ne vidim. O, baka je već blizu. Mogu da legnem ispod kreveta. Da, tako je. Hajde, izlazite odmah. Naći ću vas. Dobro, ko se to krije u ormaru, a? Vidim nekoga. Šta? Odlučili ste da prevarite baku? Neću vam to oprostiti. Sad ću svakog naći. Jao, baka je blizu. Šta je to bilo? Čula sam nekoga. Moja ruka. Ajoj, Bože. Vreća se pomera. Šta je to? Izgleda da sam poludela. Pa to smo mi, bako. Čega se plašiš? Ja sam ispod kreveta. Ja sam u vreći. Znači tako. Nećete se sakriti od mene. Stanite. Svakako ću vas naći i kazniti. Šta je tu? Wow, koliko slatkiša ima ovdje. Ali ne smemo da ih jedemo. Bolje da se sakrijemo njima. Dakle, napravit ću rupu u stolu i sakriću glavu u bombone. Devojke, gledajte. A sad me zatvorite. Hajde brže. Shvatila sam dobro. Da, tako je bolje. Dobro je spalo. Šta je, Mike? Baka već dolazi, sakri se. Jo, tačno. Treba nešto smisliti. Gde da se sakrijem? Možda u frižider? Zauzeto je, zatvori vrata. Dobro. Okay. Ćao. Ej, traži sebi drugo mesto. Ovo je zauzeto. Dobro. Možda se sakriti u reznu? Ne, neću stati u nju. Ovdje? Nice. Tu je prazno. Dakle, sakriću se ovdje. Odlično. Gde ste se sakrili ovog puta? Baka sve čuje. Šta je to? Izgleda da je večera spremna. Uhvatila sam te, druže. Hajde, izlazi. Jao, kako vruće. Oznojila sam se dok sam trčala za vama. Treba napraviti gutlje hladne kole. Da, hvala ti, draga. Šta? Nisam razumela. Jel mi se učinilo ili ima nekog u frižideru? Ups, ćao, bako. Izlazite, mlada damo, dok se niste pretvorili u ledenicu. Okay. Tako se možeš prehladiti. Šta je to? Da vidimo. Staza od bombona me vodi kod posljednjeg nevaljalca. Sklonite se sa puta. Jao, nema me. Ustaj. Kako vas nije sramota da zavitlavate baku? Bako, gledaj tamo. Šta? Jao? Opet ove šalivdžije? Gotovo. Sad ću vas naučiti pameti. Jao, fuj, kako smrdi smeće. Jao, ko je okačio ovu lampicu ovdje? U pomoć. Jadan, trenutak. Treba ga otkačiti od lampice. Mike, jesi se udario? Da li nas čuješ? Halo? Hey. Mike? Da, ja sam u redu. Dobro je. Hajde, sakri se brže. Ja sam iste boje kao i kanta za smeće. Znači da me baka neće primetiti. U pomoć! Ne mogu izaći. Ko je isključio svetlo? Kako ti je došlo u glavu da se sakriješ u smeće? To je loše mesto. Da, i smrdljivo. Hvala što si me izvadio, Mike. Kutija. Prvi sam je video.
Ne, ja sam, pusti me. Ha, ti si izgubila. A, šta to radiš? Eto ti. Moja noga. Ideja. Sakriću se u cev i stać ovdje. Onda me niko neće naći. Tako je, ja sam genije, jel da? Šta? Drugari, gde ste? Halo? Tišina, baka će nas čuti. Dobro, čutim. Dakle, šta je ovdje? Kakav smrad. To je neki užas. Ali nemam vremena, već čujem bakine korake. Moram se što brže sakriti. Okej. Da, stać ovdje. Tako je. Valjda se ne vidim. Odlično. Bolje izađite sami. Ajoj. Okliznula sam se. Ko je razbacao svo smeće ovdje? Ajoj, kakav užas. Halo? Hitno mi treba vaša pomoć. Zdravo. Ćao, momci. Da, iznesite ovo smeće, molim vas. Važi, nema problema. Jao, šta se dešava? Nisam razumeo zašto je tako teško. Ups. Evo te. Mladiću, to ćemo ostaviti ovdje. Nemoj više bežati od bake. Za malo te nisu odvezli. Šta radiš? Boli me. Našla sam i drugog nevaljalca. Nikad više nemojte plašiti baku. Oni nisu normalni. Hajde, diži to. Stanite. Ćao, bako. Hajde, devojčice, izlazi. Mogli su da vas odvezu na smeće. Razmišljajte sljedeći put kad se budete sakrivali. Bako, izvini nas. Krivi smo. Mnogo te volimo. Nećemo više tako. Ups, izvinjavamo se, odlazimo. Okej, hajde da počnemo. Ti sedi ovdje, a ja ću da razmislim. Tačno, treba izmeriti nešto. Da, sve jasno. Dakle, sad ću napraviti krevet. Stavljam duše. A sada crtam šolju. Ovako, odlično ispalo. Sad je treba iseći. Eto tako, uspela sam. Sad ću ovu šolju učiniti veoma lepom. Da, divno. Dodat ću oči, usta i obrazi. I naravno nikako se ne može bez pene u šolji. Da, to izgleda baš dobro. Svaka mi čast. Gotovo. Ovo će biti naslon. A još ću staviti jastup i ovakvo čebe. Jao, to je tako slatko, jel da? A sad mi treba garderoba. Ne, ova vešalica je prevelika. Treba mi manja. Nacrtat ću je uz pomoć 3D olovke. Još malo. A sada stavljam lepak i lepe perle. Wow, to izgleda baš dobro. Ostalo je okačiti haljinu. Da. Naša garderoba je spremna. Cool. I ne smem zaboraviti na ogledalo. Dobro je. Sad se mogu odmoriti i popiti kolu. Super. Došla mi ideja. Sad ću napraviti nešto zanimljivo od ovog poklopca. Napravit ću dobar cvetić za interijer u našu sobicu. Sad čekajte malo, sad ćete sve vidjeti. Aha, a sada ubacujem sveće. Ispalo je super, zar ne? Dakle, cveće,
slika na zidu. I to je to. Moja soba je prelepa. Svaka mi čast. Tyler, a šta je kod tebe? Wow, tvoja soba je zaista dobra. A šta ja da radim? Da, znam. Dakle, prvo treba uzeti plastelin i zalepiti ga za karton. Tako je. Da. A sada pravim oči. I usta. Tako je. Gledajte, to je ajkula. Ona je baš zabavna. Dakle, spavaće mesto je spremno. Super. Ali nešto nedostaje. Da, znam. Napravit ću akvarijum sa ajkulom. To će biti vrlo zanimljivo. Aha, još malo. Sada peraja i gotovo. Stavit ću je na sto. Wow. Što? Nema patike? Dobro. Sad ću ispraviti to. Napravit ću za našu ajkulu puno obuće. Da, odlično mi ide. Stavit ću malo lepka ovdje. Zatim zalepiti tkaninu. A posle poraditi makazama. Bitno je sve raditi pažljivo. Da, još malo. I obavezno John. A sad mi trebaju pertle. Eto tako, gotovo. Gledajte, završio sam. Sada naša ajkula ima ceo ormar sa obućom. O da, moja soba je baš dobra. Hajde prijatelju, idi u svoju sobu. Uživaj. Da, vidim da si zadovoljan. A kako ti se sviđa tvoja obuća, jeli? Sviđa ti se, znam. Odlučio si da odmoriš malo? Okej, laku noć. Super! Jao, samo da ga ne probudim. Super! Vivian? Vidim da moje balerine također jako zadovoljna svojom sobom. Da, sva ova odeća specijalno za tebe. O, i ti hoćeš da spavaš? Dobro, laku noć, mala. O, divne. O, tiše. Tiše, ljudi. Dobro, a mi prelazimo na sljedeći sprat. Već sam smislila šta ću da radim. Treba će mi mali komadić plastelina. Aha, ovoliko će biti dovoljno. A sada pratite šta radim. Aha, sada slamka. I ponavljam sve isto sa sljedećim komadom. Napravit ću crtež. Aha. A sada stavljam jedan komad na drugi. Pravim rupicu. I dodajem nekoliko detalja. Jeste već shvatili šta je to? Da, to je lepa slatka krofnica. Nastavit ću. Sipat ću malo peska. I ponavljam sve pokrete. O, da, odlično mi ide. To je jako zanimljivo. Sada stavljam dva komadića zajedno i spajam. O, da, uspela sam. Treba imati puno strpljenja za ovaj posao. Dakle, sad mi treba ova spajalica. Eto, slomčica je spremna. Ostalo je staviti nalepnicu i to je to. Naš sto sa ukusnim stvarima je spreman. Stavit ću ovdje komodu i dodati još par ukrasa. A na zidu će biti ove lepe nalepnice. A još ću staviti platno i okačiti ovakvu ljuljašku. A na njoj će biti ovakav labubu. O, preslatko. Tyler, šta to radiš? Ćao, Vivian. Vidi, baš je cool, jel da? Tyler, daj to vamo. Dakle, sad čekaj. Aha, malo ću popraviti ovdje i ovdje. Gotovo. Izvoli. Wow, super! Svaka ti čast. Dakle, prevrćem i iseći ću ivice. Da. A sad ću podeliti sve na kvadratiće. Tako je, uspeo sam. Dakle, vreme da sastavim mozaik. Pažljivo. Gotovo.
Znate šta? Ovo neće trebati. Ostavit ću tako i okačiti na zid. Odlično. A sad ću napraviti komodu. Hoću da bude plave boje. To mi je omiljena boja. Oj, spalo je super, jel da? Stavit ću ga ovdje, zatim televizor i vreća za sedenje. A tu će biti ćoše za sport. Ovo je tepih u obliku ajkule, baš je moćan. Prijatelju, kako ti se sviđa? Nisam ni sumnjao da će ti se dopasti televizor. O, vidi, tamo pokazuju balerinu Cappuccino. Jesi se zaljubio u nju? Moja draga balerina je odlučila da pojede nešto. Prijatno. A mi idemo dalje. Ostao nam je posljednji sprat. A šta da smislim ovdje? Znam. Stavit ću ovaj zid ovdje. Tu će biti sve neophodno. Na zidu će biti ogledalo u obliku krofne. A tu će biti stočić sa šminkom. Slatko. A u ćošku neka bude lepa fotelja. I obavezno ukrasi i nalepnice. Za malo da zaboravim na ovaj tepih. Ja mislim da izgleda super. Čekajte, a šta ja da radim? Tačno, stočić. Da, stavit ću ga ovdje. A na njemu će biti različita hrana. Na zid ću okačiti ovu tablu i nacrtat ću na njoj ajkulu, naravno. O da, baš liči. Tu će biti aparat sa žvakama, a ovdje akvarijum i daska za surfing. Da, izgleda super. Kako je ovdje slatko. A meni se mnogo sviđa ovdje. Idem da se pozdravim. Ćao, lepotice. Hoćeš da te provozam? Ti si tako lep. Da, naravno, idemo. Čekajte, gdje ćete? A šta je sa vašim kućicama? Pa dobro. Uživajte, to je svakako bilo zabavno.